And now the end is near, and so I face the final curtain. My friend, I'll say it clear, I'll state my case, of which I'm certain. I've lived a life that's full. I traveled each and every highway, and more, much more than this, I did it my way. Regrets, I've had a few, but then again, too few to mention. I did what I had to do, and saw it through. Iz razloga koje ću malo kasnije objasniti, svoju večerašnju gošću predstavit ću sa svega 2 reči. To je Mira Stupica. Evo, primite ovaj cvetić, smestite se što uzdobnije. Hvala lepo. Evo zašto sam vas predstavio sa svega 2 reči. Pronašli smo da ste vi već u enciklopediji, pronašli smo da enciklopedije već davno nose ličnosti koje su nas nečim zadužile, koje su nešto uradile, koje su nekakvu brazdu negde zaorale, koje su jednom reči slavne. Pa me zanima da li je zdravo biti slavan i da li je lako. Pa hvala vam što ste me tako podigli na jedan pijedestal govoreći o toj mojoj kao neuništivoj slavi. Međutim, ja sam sigurno valjda realnija od vas. I ja mislim da je polako došlo vreme da me već možete i opisno predstavljati. A što se slave tiče, kad govorim o slavi, hoću da govorim samo o slavi pozorišnog čovjeka. Ta slava je dosta tvrda i lepa. Teško se, zaista bez ikakvog preterivanja, mislim, teško se stiče, još teže se čuva i drži, a mislim da nestane čak pre no što se završi jedan ljudski vek jednog glumca. Slava je neka pratilja nekog pothvata, umetničkog pothvata. Naši pothvati su dosta efemerni i kratko traju i ona traje taman toliko, možda 1 minut koliko traje pothvat. I vi ćete vidjeti da može da se dogodi recimo da posle jednog sjajnog poduhvata umetničkog ne igrate 2 godine ili 3, vidjet ćete kako ta slava kao neka ponornica pronađe neki procep i nestane kao da je nikad nije bilo. Ili ako imate sreće, kasnije se naravno opet pojavi i prepozna i tako dalje. Glumci znaju dobro, oni su brzo kao autori zaboravljeni. Oni znaju da se taj njihov dar do duše uliva, utiče u neku, ako hoćete, duhovnu klimu, u neku kulturu sutrašnjice. Ali to je sutra već bez njegovog autorskog potpisa. Kroz 200 godina slika Petra Lubarde će biti slika Petra Lubarde. A već danas možemo da se pitamo gde je, recimo, Jegor Buličov ovog trenutka Milivoja Živanovića, ta blistava, predivna kreacija. Možda negde u vašoj duši, u mojoj sećanju, nečijim očima i tako dalje. Ali to se tako polako osipa i gubi. I negde nestane potpuno. I ako glumac ne shvati na vreme racionalno tu krivulju te svoje tako labilne i slatke slave, može stvarno da ga dovede do nekakvih kriza. Ja
sam čitava još uvijek. Jedan metod koji smo mi izabrali da proniknemo ne samo u slavu, nego u slučaj naših gostiju, u slučaj onih naših gostiju koji kažu to sam ja. Po tom metodu treba da razgovaramo o počecima vašim. Dakle, onim danima koji nisu bili slavni, niti se tada znalo da ćete vi biti slavni. To su naravno priče o detinjstvu. Da. Pa ja mislim da je detinjstvo onaj mađioničarski cilindar iz koga stalno iskaču neki zečevi. Prosto se čovjek čudi koliko ih stane tamo i kakvi su. Vi ste prošli put u emisiji sa ovim Josefsonom, švedskim glumcem, vodili razgovor koji je bio, uzgred da vam kažem, i vrlo jedan prijatan razgovor i sa pažnjom sam ga slušala, a on je baš govorio o svome detinjstvu. I on je, da podsjetim, kazao nešto u tom smislu kako je njegovo detinjstvo bilo strašno zaštićeno, kako on bio u jednom socijalnom položaju, materijalnom položaju, strašno zaštićen od grubosti života, da su mu roditelji govorili stalno ti si sigurno srećan, pa ti moraš biti srećan, pa ti možeš ovo, neko ne može to, pa ti imaš to, neko nema to. I jednog trenutka, priznaj jesi li sretan, on rekao pa jesam sretan, jednog trenutka je shvatio da nije sretan, baš zbog svega toga. Znači to detinjstvo bi moglo da ide pod nazivom detinjstvo jednog srećnog deteta, bi se nekako ovako šablonski. Moje detinjstvo bi moglo da ide pod nazivom, recimo, detinjstvo, nesretno detinjstvo jednog deteta. Zato što ja svega toga nisam imala. Živjeli smo dosta skučeno, vrlo siromašno, ne koketujem sa tom svojom sirotinjom, ona je bila istinska i prava. Što sam živjela sa majkom koja se silno borila za našu egzistenciju od jutra do mraka, što sam tako rano izgubila oca i tako dalje. I koliko god je moja mati, koja je bila jedna obrazovana žena, profesor, shvatala koliko je to teško ostaviti svoju decu tako, morati ostaviti svoju decu bez njene brige i pažnje, i koliko god sigurno ima u tome, ja ne plediram uopšte za siromašno detinjstvo, da se razumemo, koliko god je u tome bilo i pravog i normalnog straha i razloga za strahove, toliko je bilo i nečega što je bilo korisno. Šta je korisno u siromaštvu? Recimo ja i Bora smo, moj brat Bora koji je 6 godina mlađi od mene, bili sami po ceo Božji dan. I mi smo nekako, baš zbog toga što nije bilo mamine prisutnosti, da stane kao neka barijera između nas i života, da primamo život kroz njenu prizmu, kroz njenu selekciju, kroz njen odabir, kroz njen prevod. Mi smo bili u takvom sosu direktnom sa životom. Poneki put je on možda bio malo i grub za neke male, još nežne dečije duše, ali svakako su svi ti boje, sve te boje, svi ti sokovi, svi ti motivi, sve te spoznaje, sve je to bilo tako sočno, tako istinsko, tako direktno i tako se duboko urilo u nas da i dan osjećam sve te boje i sve te mirise toga. Hoćete da kažete da ste bili upućeni na ljude, na ulicu, na izlaske, na dvorišta? A da, živjeli smo mi u jednoj vrlo ovako čudnoj jednoj okolnosti. Živjela sam u jednom dvorištu kamenitom, sa turskom kaldrmom punom prkosa. U dnu tog dvorišta je ležao moj otac koji je umirao od tuberkuloze. Ležao je na jednoj ležajci, gledao je u rudnik jer je nekako čekao da će mu taj rudnik doneti zdravlje i spas. U isto vrijeme sin naše gazdarice kod koje smo stanovali, jedan briljantan dečko koji je sa 10 završio medicinu i je u isto vrijeme bio teško bolestan i umirao od tumora na mozgu. Znači, ta moja tetka Milika, gazdarica, i moja mama, to dvorište koje je bilo tako strašno pritisnuto, tako pod tim zvonom te smrti, tako pritiskalo i nas. Mi nismo smeli zvuka da pustimo.
Bili smo učutkavani. Te dve žene su išle sa onim napregnutim izrazom koje imaju žene koje očekuju strahotu. Te oči su samo radile, one su se samo gledale i mi smo čitale te njihove razgovore čitali te njihove razgovore preko tih očiju. Tako sve do kapije. A od kapije smo stanovali na samom vašarištu. Vašarište koje je bilo eksplozija života. Puno soka, puno mirisa, puno mekika, balega, sveta, krava, repova, igračaka, lopti i tako dalje. Znači jedna straho. I onda smo mi prelazili tu barijeru iz ove podmukle i tako smo konfrontirali neke stvari. Tako su mi se izoštrile u tom trenutku mnoge stvari u životu. Ta konfrontacija između smrti i života. Dozvolite samo da vas prekinem u ovom trenutku. Kad posmatrate golubove ispred crkve Svetog Marka, oni više ne liče na golubove. Jedno da imaju tu mogućnost da lete, da se ponašaju kao ptice, zato što su zaštićeni. Neko ih hrani. Da. Da li imate utisak da je tako i sa ljudima? Dotle dok su ono što jesu, dok se bore i tuku, idu za onim što čini njihovu vrstu, impulsima. dotle su ono što jesu. Pa ja bih rekla da ta snaga, da ta jedna zdrava snaga i da ona pročišćava mnoge primese i da je to vrlo važno u životu imati i imati tu snagu i imati tu potrebu za borbom. Mislim da je to jedna komponenta koja ti jako dobro, čvrsto drži organizaciju tvoje sopstvene ličnosti. Ja mislim da ste vi veliki borac. Šta vi o tom mislite? Pa ja ne znam. Pa izgleda da jesam, mada ja ne osjećam taj nekakav... Valjda sam u nekoj dobroj kondiciji, zato i... Ja to ne osjećam kao nekakvu muku. Ja nekako idem u te borbe misleći da su to neke normalne pojave kroz koje moram da prođem i kroz koje treba nekako da iznesem neko lice na kraju, da liči na moje lice. Ja ovdje imam neke fotografije tog borca kad je bio jako mali, još neke druge kad je kasnije rastao, pa vas molim da ih vidite i da vam kažete, evo ovdje, kad je to bilo, gdje je bilo. Pa to je bilo u Gornjem Milanovcu. Tad sam imala jedno 5-6 godina. 6 godina, valjda sam imala. Tad su bile tad su se razvijale pred mojim očima sve te slike. Da, dosta oštro gledate, vidimo, pravo. Pa dosta, verovatno sam mnogo što imala da vidim. Mislim da će nam dati još nešto fotografija. Evo ove druge. Ovo sam već devojčurak koji je već maštao nekim drugim stvarima. Koje su isto tako vrlo lepe. Ovo je moja prva trajna ondulacija. I to moram da vam kažem da je to bilo mnogo smešno. U našoj porodici su, ako smijem da govorim dok su fotografije... I treba da govorite. U našoj porodici su uglavnom žene rešavale sve stvari, znate. Orum žena. Muškarci su bili nekako, ili su rano poumirali, ili su bili nekako nezainteresirani. I tetke, babe i ujne, one su to rešavale sve. I tako kad smo ja i moje dve sestre, Milica i Verica, sestre od tetke, se već malo počele da budimo, počele da radi u nama neke druge sile i snage, mi smo rešile da tražimo trajnu ondulaciju. Jer to je bio dokaz da si devojka. Dok si onih mršavih opuštenih kosica, dotle si klinac, niko te ne gleda. Trajna ondulacija te već uvodi u nešto. Međutim, one su se tetke narogušile užasno i mama i rekli su, pa znate li vi, deco, kud to vodi? Pa to je vrlo opasna jedna stvar. Šta to može da bude posle toga, vi to ne? I mi smo tražile i na kraju povuci, potegni. Mi smo bile upornije i one jednog dana dignu ruke od nas, kažu idite, bestraga vam glava. I mi tako uđemo ko 3 deteta u frizeraj, a izađemo ko 3 devojke ovce. Nakovrđane i dobismo pravo na devojaštvo. Ako Kičić bude dobar pa nam pokaže ovu fotografiju. To je
Jovanka Orleanska. To je zagrebački period, jedan od najlepših, verovatno je najplodnijih perioda u mome i Bojanovom životu. Bio je kratak, trajao je valjda 3,5 sezone, ali su to zbilje bile 3 dobre, zrele, blistave sezone. Hoće biti još fotografija. Ovo je sad neko kreveljenje. Da li se sjećate To odakle? je ipak malo poza. Ipak sam ja znala da me neko slika. Da, ovo je čika Dobrica Milutinović. To je bio njegov posljednji oproštaj. Naime, radio stanica je vidjela da se njegov umetnički i ljudski vek nekako približava kraju i onda su htjeli da ga zabeleže negdje, da ostane na traci, pa su izabrali njegovog slavnog zulumčara. To je jedna rola kojom je on plenio. I tako su ga pozvali, pošto se preko radija ne vidi razlika u godinama, mene su kao mladu glumicu pozvali, ja sam igrala tu Eminu. I tad se dogodilo nešto što mi je ostalo u pameti kao jedna vrlo, vrlo teška stvar. Nasmejat ćemo se na njoj, ali mislim da ima jedan dramski ton. Naime, mi smo govorili normalno kako naša generacija govori. I kad je došao red na čika Dobricu, on je imao nekakav tako običan tekst, jednostavan. Ne mogu ni da se setim, otprilike ću reći, recimo dođi Simo i izuj mi cipele. I onda je on došao i rekao onim svojim divnim glasom, onim svojim volumenom, stao je rekao, dođi Simo i izuj mi cipele. Reditelj je malo stao pa je rekao, dobro čika Dobrice, znate šta, fino, ali mislim to čuvajte kad dođu one vaše fine velike scene. Ali sad kažite to nekako sasvim obično. Dođi Simo i uzi mi cipele. I vratimo mi. Onda on kaže opet, on već malo ljut, unezveren, malo nesiguran i ljut. I kaže, dođi Simo i izuj mi cipele. Ja sad to govorim malo u karikaturi jednoj, da bi objasnila samo tu formu. Naravno da je to bilo mnogo lepo i on je umeo da ispuni svojom lepotom svoje ličnosti, svoga talenta, svoga znanja. Zato ovo malo grubo deluje, kako ja to pričam, malo ignorantski. On kaže, dobro, u redu, čika Dobrice, samo vi to dobro, sad neka prođe tako, ali na snimanju, znate što, to samo tako, opično dođi Simo. Kaže, kako? Pa kaže, ovako dođi Simo i uzi mi cipele. A on gleda, kaže, znaš šta? Pa ga gleda. Kaže, trtnem ti na takvu glumu. Sad jeste smešno, ali u stvari je i strašno. Tu je nastao jedan jaz veliki, preko koga se 2 generacije nisu našle. Ja sam razumela čika Dobricu, samo on nije razumeo nas. I to su nekakve stvari koje su vrlo opasne. Mislim, ti rezovi u generacijama, oni se naslućuju, negde postoji u jednoj etapi nekih indicija. Ka nečemu se malo menja, Međutim, preko noći nastane onaj pravi rez. Kao što vam se desi da vidite nekog čoveka, do juče je bio još srednjih godina, a kroz 5 dana ga vidite, on je već starac. Napravio je ono kljok, napravio je onaj jedan veliki rez. Neki glumci su se prebacili preko toga reza, recimo neki glumci koji nisu bili tako voluminozni, koji nisu nosili takve strašne, dramske, tragične role sa nekim velikim motivima. Recimo Čika Frane Novaković, on je prešao preko toga jaza, pa Ljubinka Bobić i tako dalje. A neki velikani nisu mogli to da urade. Vi ste pobegli u glumice. To su bile još uvek, posljednja romantična vremena kad su glumce bežalo. Danas nema nikakve potrebe. Mislim, čovjek može da ode na akademiju i da postane glumac.
i vremena Dobrice Milutinovića, pa ni vaša, mislim, ne mogu se ponoviti. Da. Biće druge vrste I glume. dobro je, ja volim, meni to nedostatak tog rada, tog školovanja, ja to neki put osjetim. Osjetim te rupe negde u svojoj kulturi i u nekom obrazovanju. Ja sam doduše mnogo čitala knjiga, pa sam pravila neke mostove preko tih, a svi su ti mostovi nekako ovi viseći mostovi bez velikih i čvrstih stubova. I ja volim što se danas ljudi školuju i treba da se školuju. Škola je vrlo, vrlo važna. Ja je, nažalost, nisam imala, ali mislim da je dobro imati školu. A da li mislite da je presudno? Mislim da nije presudno. Ali je vrlo važno. Ali nije sasvim onako, ona skazaljkica se ne pomera do kraja na ovu stranu. Hteo sam da vas pitam da li je tačno kao što ja mislim da ste vi od prvog časa postali velika glumica, da ne kažem slavna, mogu sigurno da kažem poznata. Nije vam se dogodilo kao mnogim drugima, da su morali da provedu mnogo vremena da dođu do onoga što se zove poznatost i slava. Vi ste odmah postali poznata i čuvena glumica. Pa nekako bi se moglo tako, takve su okolnosti bile da sam ja ušla na velika vrata, pa sam, boga mi, jedan put i ispala iz tih vrata, pa sam posle morala da ulazim i na mala vrata, znate. Nisu me mimo išla baš ta mala vrata. I da li u te okolnosti ubrajate, kao što ja mislim, Bojana Stupicu, koja je sigurno bio jedna sjajna i vatrena prilika da postanete to što ste postali odmah na početku? Pa ja nekako mislim da je taj naš i ljudski i umetnički susret bio za mene neobično važan, neobično sudbonosan. Bojan je bio jedna ličnost bujna. Kaj pa prihajaš kar tako nalepen sem? Kdaj pa pri tebi ni nalep? Tako hudomen, da ni. Pač nimaš sreče. Zato jo imaš pa ti. To svojo srečo. Le to mi povej, koliko gruntov bo še šlo za to tvojo srečo? Draga moja, za 100 na tem svetu ne dobiš ničesar. Vse je treba plačati. Če ne takoj, pa pozneje. Take so te stvari, take so bile in take bodo. Misliš, da sva na grad prišla kar tako? Marsikatera hiša in njiva in vol iz hleva naj je moral potegniti po klancu, da sva prišla na vzgor. Pa bi bilo vse, za kar se človek žene? Da. In če ti ni prav, prenaredi svet. Ovo je jedan insert iz filma Jara gospoda, kome ima više od četvrt veka. Da. Ta ste zajedno sa Bojanom Vladi. Bojan je režirao taj film. Bojan je režirao i pisao scenarij I glumio. sve. Kako on samo to umeo. Bojan je bio čitavo jedno pozorište uvek. Kažem, bio je jedna izuzetna, snažna ličnost, jedna kompletna ličnost. Sočna ličnost, puna mašte, puna fantazije i puna zdravog smisla za organizaciju stvari. Nije bio razbarušen suviše. Mislim, zna se kad je on, ako pitate radionicu jednu, kad on radi dekor, to je toliko promišljeno da se nijedan ekser nikad nije bacio, nijedna iver jedne daske nije bacio. Hoću da kažem da je uz tu silu svoje snage i mašte i energije imao jedan dobar kompas u svemu tome i da to nije tako plivalo bilo kuda.
kad je on stvarao, on je mnogo pozorišta stvarao. Kad je stvarao Jugoslovensko dramsko pozorište, pokupio nas je iz svih krajeva naše zemlje, glumce različitih doba, izgleda, starosti, različitih nacionalnih kultura, različitih pogleda na pozorište, sa raznim hipotekama pozorišnim i predrasudama i naravno sa različitim jezicima i narečima. Mi smo bili jedan vrlo heterogen ansambl koji je bio jedinstven u jednoj jedinoj želji da napravi jedan korak u jedno novo pozorište, da nekako zasija nekim novim sadržinama, nekim novim snovima, nekim novim idejama. I mislim u ono doba revolucije, kad su se sve stvari pomerale iz svoga ležišta, neke lako, neke teže, neke sa škripom, mislim da nam je ta naša želja i ta užasna Bojanova energija, talenat i jedna čestitost nam je pomogla da nam taj korak bude i prirodan, strašno prirodan i lak. Mi smo vrlo brzo posle izvesnog rada izgubili sve te razlike, a ostao je samo naš sok pravi i pretvorili smo se u jedno biće umetničko sposobno da kreira novo pozorište. Puno čulnosti, puno fantazije, puno nekakvih lepih probuđenih snaga. Bojan je prosto znao da pritisne na pravo dugme i da se sve u nama i pred nama otvara na jedan pravi način. On je gledao on je svakog čoveka gledao kao posebno biće. On se svakom čoveku posvetio. On je svakog čoveka gledao u oči, on je o svakom čoveku razmišljao, on je svakog čoveka video. I mi smo se poneki put, on se svakome lično obraćao, ne uopšteno svima. Ovi su mladi pa su mladi, ovi su stari pa su stari, ove znam tip ovaj znam. Nikad on nije razmišljao po tim klišejima. On se stvarno svakom čoveku posvetio. Znam da je Bojan bio vrlo nezaustavljiv čovjek. Čovjek strašno vatren, čovjek mnogobrojnih ideja. Mora biti da je bilo teško da razdvojite vaš posao od vašeg privatnog života. Jer takav čovjek živao u jednom priličnom totalitetu. Ne znam da je razdvajao stvari. Kako ste se vi snalazili tada? Kako da vam kažem kako sam se snalazila? Pala sam u vodu i počela sam da batrgam i da plivam. Eto, tako sam se snalazila dok nisam pronašla svoj stil. Bilo je u svakom slučaju i teško, i opojno, i zanimljivo. Bilo je izuzetno, bilo je nezaboravno. Mislim, kad jedan čovjek dođe i došao jedan fantastični Slovenac u Beograd i svojim talentom napravio srpskom narodu 3 pozorišta. Nešto milom, nešto silom. Manje sa manje novca, sa mnogo više dovitljivosti, ali eto, ta 3 pozorišta žive, tu prolaze ljudi, tu se događaju stvari. I mislim da to o njemu govori više nego svi napisani eseji, odnosno o njemu nenapisani eseji. Jedna ptičica mi je rekla da vi pišete jednu knjigu. Hoćemo li ikad vidjeti tu istoriju? Ta ptičica sam ja izgleda. Ja pišem. Interesantno da ja, koja apsolutno nemam nikakvog pamćenja, pišem memoare. To je neki ovako, ali... Živi bili pa vidjeli. Živi bili pa vidjeli. Znate, nekako sam neki put umela da verovatno nešto ispričam nekim ljudima, pa su se ti ljudi mučili da me ubede da ja to treba da napišem. Međutim, jedno je kad glumac govori. Pa glumac
govori s bojom svoga glasa, pa nekim gestom, pa nekim bleskom očiju, pa stane, pa uzdahne, pa oboji. I sve to nekako obogati neku sliku, neku sadržinu. Međutim, kad to natipkaš, tapa, to što je on kazao, napisat ću u mašinu, ti kažeš i upao, ovo nije ništa. I ja se bojim tako da ja prosto ne padnem u svoju sopstvenu stupicu. kad još uvijek ne odustajem od toga posla. Ali mislim da će mi, nadam se da sam još dosta oštre pameti, da neću, da ću to dozvoliti ako ne bude imalo nikakve vrednosti, da ću to prosto ostaviti kao nekakav materijal nekim ljudima koji su umniji od mene, koji će to dublje i kompleksnije da pročitaju, jer su to prosto neke činjenice o kojima ja govorim. Rekli ste mi da ne volite naročito film. Zatim ste mi rekli da vam nije baš ni prijatno da danas gledate ono što je već davno bilo. Pa baš zato, uprkos tome, da vam pokažem još jedan odlomak iz filma Stojan Mutikaša, u kome ste igrali glavnu ulogu, također film snimljen gotovo pre 1/4 veka. Jesi me poslušao? Jesam više momče pa da slušam. Nijesam džaba prijetila. Odbrojat ću ti sutra što si zaradio, pa seli iz ove kuće. Ostalo je sve moje. Moja magaza, moja kuća, moja roba, moj tekster, moje pare, sve moje! Ja ću vazda ostati gazdinica, a ti golač, koji ta tvoja ljepotica. Ljepša je od tebe. Ljepša. I mlađa. Mlađa. A ja sam te gledala ko svog rođenog. Kad ti sa sela došao, kakav si bio? Ja sam te odjenula, nahranila, obula, pazila. Ko ti je izradio prvu plaću? Ko te je kalpom namjestio? Ko te uveo ortakluk? Tebi hvala za sve što si učinila, ali dao sam riječ Rosi. Ne znaš ti nju. Nije onako druge. A kako ćete živjeti? Kako žive drugi? Drugi rade i teške poslove. Nije su peruke više za to. Zdrav sam. Naći ću posla. A ko tebe goni odavde? Zar bi ti ružno bilo kad bih ti ja bila domaćica? Ti? Zar misliš da ne bih pošla za te? I ne bi se bojala svijeta? Nijesam ga se bojala prije, pa neću ni sad. Promisli, Bolan, ako je ostaviš, sve će biti tvoje što je bilo gazda Sivino. Za 5 godine, ako hoćeš, možeš biti među prvim gazdama. Ne znaš ti kako je meni. Ja sam ti kazala što sam znala, pa biraj. Ako ti je draža ona, a ti sutra odlazi iz kuće. Ako sam ti draža ja, kupuj prsten. Mene će ga zaista, ja mislim, morbidno u životu čovjeka da gleda sebe pre toliko godina ili uopšte da ima mogućnost da sebe vidi. Ne sviđa mi se, ne volim da gledam sad i dok malo sam bacila pogled i nisam više htjela da gledam. Prosto mi je sve to tako nemušto, sve to tako jadno, to je tako sve... Šteta je što, recimo, tolike moje uloge da sam verovatno ja više ja. Inače, po ovom ne bi trebalo da budem niko. Da sam verovatno ja porasla u ja. Šteta je da to ne može da se nekako ostavi, da to ostane iza mene, nego snimila sam na televiziji tolike pozorišne uloge. Svoju Sanžen, pa Ljubav Đokovićevu, Danicu, pa... Njih nigde nema. Snimila sam tu Kiku Bibić, isto je nema. To zaklanjanje za kulisu siromaštva, morali smo da brišemo trake, siromašni smo. To je takav jedan nekulturan, neoprostiv gest. Ja sam vrlo ljuta zbog toga. Jedanput će me prikazivati samo po ovom, pa će reći, pa šta je ovo? Je li tako?
Nisam siguran da će vas prikazivati i da će vas po tome pamtiti, ali zar ne mislite da je to jedan deo, ne samo vašeg prošlosti, nego vašeg bića? To se dogodilo vama, to je bilo. Meni se to dogodilo, ali nije za pokazivanje. Mnogo što mi se dogodilo što ne pokazuje. I to dobro skriva, recimo, čeka. Da li to možda i jedno žensko pitanje? Da li žena možda teže podnosi da gleda sebe na vrhuncu lepote i slave, a potom baš osjeća onako svom težinom da je to sve prolazno? Pa znate šta? Kad je neko sa malo soli u glavi, onda zna da se ne pomera samo on prema toj granici starosti, nego da se pomera jedan čitav kompleks zajedno sa njime. I relacije ostaju uvek iste. Mene uopšte ne zanima da li ću se ja vama ili nekom dečaku dopasti, kako ja izgledam i šta znam. Meni je vrlo važno da moj muž meni danas kaže ti si meni danas lepa. I to je na neki način to ne prestaje, to se kreće zajedno sa mnom, moji drugovi, moji glumci, ti divni mladići koji su rasli tamo zajedno sa mnom, isto imaju bore, isto imaju sede zaliske. I to je moj svet. Prema tome nema nikakve naročite tuge. Možda poneki put kad se čovjek malo zaboravi, pa kad recimo čita neku divnu knjigu gde se nehotice identifikuje snagom te knjige, identifikuje sa nekom mladom ličnosti, sa nekom ljubavi, pa je sklopi, pa je onda malo jedan mali šok. Znaš, to nisam ja i to neću više ja nikada biti. Ali sve drugo je tako normalno, tako tekuće, tako. Ili sam ja to sebi izmislila da mi bude lakše. Kad biste birali, mada je jako teško u jednom trenutku na to odgovoriti, šta je bila vaša glavna karakterna crta? Šta je ono što zbiljski čini vaš život? Šta biste izabrali? A da možda pritom ni ne pomenemo glumu. Šta, a da pritom ne? Ni ne pomenemo glumu. Eto, postavili ste mi prilično teško pitanje, pravo da vam kažem. Ne bih znala tačno da vam kažem šta bi to bilo. To bi možda bilo neka vrsta Imao sam tu privilegiju da čujem da ste veoma racionalni, to ste mi vi rekli. Pa ja bih... Šta ja... Tako je nezahvalno govoriti o sebi. Ali mislim da me ljudi prvenstveno doživljavaju kao emotivnu osobu. I ja, razmišljajući posle toga o tome da li sam ja tako zaista toliko emotivna osoba, ja sam shvatila da nisam suviše emotivna i da imam vrlo jednu vrlo čvrstu pratilju racionalnost, koja nije, kako bih rekla, nije sitničava, koja mi dozvoljava mnogo u tom mom emotivnom lepršanju, ali upali crveno svetlo kad je dosta, znate. Ali kažem, stvarno nije sitničava i verovatno su zbog toga ljudi imali utisak da sam ja jako, jako, jako emotivna. Ne znam da li je to što sam se tako teško probijala kroz život, što stvarno nisam imala ni tatu, ni ujaka, ni starijeg brata, ni nikoga kome bi mogla da legnem na rame, pa da me malo povuče ili da mi posavetuje ili da mi nešto kaže ili da mi pomogne. Ja sam jako razvila tu svoju opreznost prema opasnostima.
I tako sam počela da čuvam ono što sam stekla. I verovatno je tu ta racionalnost se tako na neki način razvila. Poneki put mi malo i smeta to. Ono što je u čovekovom životu telesno, zaista se ne može sakriti. Pa mislim i da nema glumca, da ga nije bilo i da ga neće biti, da ma kako vešt bio, ipak ne ostavi traga o tome kakav je on čovek. A sve vaše uloge koje smo vidjeli su pune emocionalnosti. Od Petrunjeve do Anastasije Filipovne. Pa znam, ali su i pune organizacije nekakve, ako hoćete. Ako je ta emocionalnost organizovana, onda je ona kvalitet, a ako je neorganizovana, ona je jedna ludost. Ja se nadam da nisam izgledala sasvim luda kroz sve svoje uloge. Znate, ja sam, kad sam tako bila to dete, taj devojčurak koji se sreo sa tim slikama života, koje nije mogao nekako, sam bila nezrela, nisam mogla racionalni da ih smeštam po fiokama, da napravim nekakav red. One su se u meni, svi ti motivi, sve te spoznaje, sve te nadgradnje, sve te slutnje, sve se to pravilo nekakav košmar u tom mom malom dečijem džaku. Svi su se motivi borili za neki prioritet, za neko svoje mesto. I ja, nemajući tako nikoga, Bora je bio 5 godina mlađi od mene, ja sam recimo imala 10-11 godina, on je imao znači 5 ili 6 godina. Nemajući kome da se obratim sa svim tim teretom, ja sam ovako ugledala svoje lice u ogledalu i počela sam njemu da se obraćam. Prosto sam počela da se poveravam samoj sebi tamo u ogledalu, da razglabam o svim tim stvarima, da razjašnjavam, da se poveravam, da šapućem. Neki put bi me Bora ulovio u tako jednoj delikatnoj, užasnoj situaciji, pa bi samo urliknuo i ovo šta je tebi, što bi mene strašno posramilo. Put pominjete Boru sa osobitom ljubavlju. Znamo Boru, ne možemo dalje da govorimo o Bori, pošto govorimo o vama, ali je Bora jedan zgodan povod da vas zapitam da li takvi odnosi u kući formiraju odnos prema svetu? Ja mislim da da. Naročito ti, stvarno je postojala jedna i dan je jedna užasna porodična vezanost nas, porodice Todorović. To je jedna velika ljubav. Ja ne znam u koju kategoriju da je stavim, normalna, nenormalna, velika, prevelika, premala, ali mislim da je ta ljubav, nas troje smo bili 3 drugara, moja mama, Bora i ja. I tako smo celog života išli. I tako se i kroz tu našu ljubav, tako smo osjećali stvari, tako smo upijali stvari, tako su se formirale pod svetiljkom i toplotom te ljubavi, tako su se i neki pojmovi otvarali, neke relacije, neki odnosi sa ljudima i tako dalje. Ja mislim da je to vrlo važno. Recimo, roditelji imaju neke predrasude, neka klišeja, šta je za dete dobro, šta za dete nije dobro, šta je za dete opasno, šta za dete nije opasno. Pa recimo brane dete od nekih potpuno čak i korisnih stvari. Recimo, kaže, pazi, skloni se jednoga pijanaca, ajde da pređemo na drugu stranu. A zašto? Jedno dete treba da vidi pijanca. Da vidi pijanca prosto da se sretne, da može da se uplaši od njega, da može da ga razume, da ga osudi. Ili kaže, one se žene svađaju, nemoj to da slušaš. Pa treba slušati te 2 žene. I tako čuvaju decu od nekakvih stvari, takvih stvari. A ne čuvaju ga od nekog, od stvari gde je dete užasno fiksirano.
tu dete nije fiksirano, to su samo neka saznanja, neke slike koje će on negde da stavi u svoju glavicu, da napravi neki odnos. Te će slike kasnije vremenom da se retuširaju, da se popravljaju, dopunjavaju. A recimo ono što je osnovno u porodici, taj porodični odnos, gde je dete užasno fiksirano od onog trenutka kad otvori svoje oči, gde radi sve u njemu, tu kiksiraju mnogi roditelji. Recimo, te nesuglasice, te svađe, te... Šta ja znam šta sve može da se dešava u jednoj porodici kad strasti ovladaju, kad nema kontrole i kad ne radi baš taj trenutak čuvanja deteta. Čuvaju ga od nepotrebnih stvari. Ja ne mogu da kažem da svi danas pozorišta čuvate, ali je činjenica da igrate manje nego ranije. Da li se to može podneti i kako? To je ono što ste zaista vi. Pa kako da vam kažem? Mnogi me pitaju. Zašto ne igraš? Šta se dešava? Je li ti teško? Je li ti nije teško? Možda vam se pozorište ne sviđa? Teško mi je da... Ne bih mogla da kažem da mi se ne sviđa. Nego jednostavno prosto mi se čini da u ovom trenutku ja sam prekinula sam vezu sa pozorištem pre no što sam morala po zakonu. Učinilo mi se da je vreme da uspostavim sa pozorištem nekakav pravi odnos. Sve sam role ispucala koje su bile. Sve te heroine, sve te ljubavnice, sve te strasnice, sve te tragičarke, sve te komedijašice, sve sam to iznela na svojim plećima. Sad je došao jedan trenutak kad je moralo za mene malo pametno da se bira repertoar. Tad nije trebalo mnogo pameti da mi se podeli uloga. Međutim, došlo je jedno vreme kad je trebalo malo misliti o meni. I baš u tom ključnom momentu ja sam izgubila čoveka koji je o meni mislio. A to je Bojan. Po prirodi svojoj nisam navikla da se brinem za sebe. Prosto nemam kondiciju, nisam navikla to. Ja sam uvijek dobila sve sažvakano. A u današnjem trenutku kad se naši upravnici i naša pozorišta bore sa nekakvim drugim silama, sa nekim pravima, nepravima, sa nekim rasporedima, sa nekim fondovima, sa nekom sirotinjom, sa nekim učincima, oni su toliko okupirani time da nemaju vremena da misle. A ja sam suviše dostojanstvena jedna gospođa koja apsolutno ne želi da nikoga povuče ni za kakav rukav da kaže pa ja sam još tu. I zato sam rekla, osjećam da nailazi neko vreme gde će neki put jedan upravnik reći jao Bože, šta ćemo ove sezone da damo Miri Stupici, ja neću da budem ničija briga, ničiji problem. Jednostavno sam rekla, ja odlazim iz pozorišta i uspostavljam relaciju. Onog trenutka kad želite mene, kad imate šta da mi ponudite, kad mi ponudite to što mi se sviđa, ja ću vam dati ruku i mi ćemo ponovo jedan period opet hodati zajedno. Da li mislite da je to možda jedna prava, ozbiljna i istinska zasićenost? Nema više onog prostora koji treba da osvajate. Sve ste osvojili. Da li možda i to? Ne, verovatno ima i toga, ne kažem, ali nije to nije najvažnije. Ja recimo posle jednog odmora koji traje već možda 2 godine, 3 godine, ja ponovo osjećam neku akumulaciju onih nekih čudnih, slasnih snaga koje se polako, ko neki oblaci pred nekakav pljusak, a ja ih dobro poznajem. Ja poznajem to valjanje unutarnje. Ja prosto samo, mislim, to je toliko sad već tu blizu da ja prosto samo čekam jednu pravu lozinku koju ću reći ili ja ili neko drugi da se ponovo
ponovo ta želja i to iz mene izlije i uđe u nekakav pothvat. Ovo što kažem sada može zvučati surovo, ali znamo za ljude koji su ranije ili kasnije, u jednom trenutku života, odjednom zabatalili ono što je činilo njihov život i okrenuli se potpuno na drugoj stvari. Ne moramo da govorimo o Rimbaud, ne moramo da govorimo o slavnim primjerima. Možemo da govorimo o svakom čoveku. Da li možete da zaboravite pozorište? Ne, nikada. Nikada. Ja vam kažem, kad sam sva ta moja mladost, sva ta zbrka, sve to komešanje u meni, sve to bio jedan dugačak fitilj. Taj fitilj je samo tražio onu svoju iskru da sagori u jedan jedini smisao, u jednu jedinu žišku. A ta iskra je bila tad kad sam prvi put vidjela pozorište. Kad sam vidjela pozorište, svi moji snovi, sva moja htenja, sve moje želje, sva ona sadržina, sve je ušlo u jednu jedinu tačku, u jedan jedini fokus, u jednu jedinu zvezdu, a to je bilo pozorište. Ja sam vidjela to, ja sam rekla, ja želim da budem glumica i samo to želim na svetu. I ja nikada drugo ništa nisam stvarno ni zaželela. Bilo je situacija u životu kad su mi recimo nudili katedru na fakultetu dramskih pozorišne umetnosti, kad su mi neki put ponudili u jedno vrijeme kad je bila neka kriza pozorišta posle Bojanovog naglog nestanka, pa čak su govorili da bi ja možda prihvatila tu fotelju tog upravnika, pa su mi... Sve to mene ne interesuje. Sve to mene ne interesuje, sve mi je to tako nekako čudno, tako nekako nikakve veze sa mnom nema, da nikad ne bi mogla da prihvatim drugi poziv. Mogu da popijem opet jedna varka, opet jedna pozorišno-televizijska iluzija. Liči na vino, a piješ neki sok, neki čaj. Posle ovoga što mi se desilo sa Stojanom Utikašom, ne znam da li da vam predložim da vidimo još jedan insert iz Hanke ili ne. Tu Hanku pamtim tako dobro. Prvo, to je jedan dobar film. Taj film je radio jedan zaista profesionalac. On možda nije imao velike rediteljske ruke, ali je imao jedan izvanredan zanat. Ja mislim da je on po profesiji bio montažer prvenstveno, jel da? Da. Se ne vada. To je bio taj čuveni Vorkapić, Slavko Vorkapić. Ja ovo razumijem kao vašu dozvolu da pogledamo taj insert. Pa možemo. Prvo, zgodna sam u tom filmu, pa nek se malo i to vidi. Sviđa ti se? Lijep je, ne? Donio ga je beg iz Carigrada. Volio je samo lijepe skupe stvari. I meni je vazda donosio. Uvijek je govorio da za mene nije ništa dovoljno lijepo i skupo. Volio me je puno. Jednom je išao čak u Sarajevo da mi kupi nisku bisera što ga je prodavala jedna stara begovska porodica. Vrijedio je čitavo imanje. Nisam znao da si toliko bogat. Šta si ti mislio, moj Sejdo? One žive sve ciganke u čergi. Vidjet ćeš ti još to šta. O, Salkane! Kako si putovala? Jesi svršila onaj posao u Sarajevu? Jesam, Salkane, dobro je. Kako si ti? Ovo je Salkan, nadglednik na mom radilištu u šumi, a ovo je Sejdo, zetet Karifin. Od sutra će i on raditi kod nas. Pa to ste vi neki rod. Rod moje Rife, pa i moj rod. Što bi ga drugačije dovela u kuću? Pa, jes. Sejdo,
Zovete naziv na večeru. Ajde ti sad lijepo pa se odmori. Sutra na posao. Ovo je film koji je zaista radio na veliki montažer, jedan od retkih ljudi Jugoslovena koji je ušao u istoriju svjetskog filma. Ali to su istovremeno bila i prilike kada se radilo godinama, čini mi se mjesecima, pa se to vuklo, pa sve to izgledalo drugačije nego danas. Da, upravo ste, godinama. Hanka je preko 2 godine rađena. Ja se sećam da sam 2 godine noći provodila u spavaćim kolima. Jer sam bila jako mnogo opterećena predstavama u jugoslovenskom pozorištu. Tad su bile one moje velike plodne godine. I 2 pune godine sam se vozila između Sarajeva i Beograda. Da li sam pravo kad kažem da je to bilo dobar romantizam? Privatno za neke ljude verovatno jeste, ali ipak je to bilo jedno otezanje, možda je nešto više neprofesionalnosti nego inače. Ja mislim više. Kako danas gledate na tu stvar? Pa gledam kao na sve stvari iz prošlosti. Uvek gledam sa nekim milim smeškom nad svim. I na ružnim i nad lepim. Sve se to malo izjednačuje. A mislim da su to bile nekakva romantičarska vremena. Da, to je kao neko putovanje pešicu u Stambolu. Da. Imalo je to svoje neki šarm. Milo mi je što sam vidjela posle dugo godina jednog divnog velikog glumca Todića, Dragutina Todića, sa kojim sam odigrala u Niškom pozorištu mnogo uloga. Malo me potreslo sad što sam ga vidjela dugoga. Mnogih ljudi već nema, mnogih velikih ljudi. Eto, to je ta pozorišna slava o kojoj ste govorili. Da, ovo ste pravi čas rekli. Ja također mislim da jedan život čini i ljudi koji su oko nas, naš direktni život. I kad taj horizont počne da se prazni, mora da se i vi praznite pomalo. Pa da. Čak i ljudi koji niste tako dobro znali. Nešto odlazi sa nama, a neki opet i ostaju u nama. Oni ne odu sasvim, nego ostaju u nama. A nešto sa njima otputuje. I deo nas. Ja imam taj običaj da svog gosta zamolim da na kraju kaže nešto u šta veruje, neku pesmu, neku reč. A vi ste mi obećali da ćete mi nešto pročitati. Ja ću vam pročitati nešto što je napisao naš mudrac Andrić, nešto baš o glumcu i njegovom licu. Kaže, vidite, umetnik je to sumnjivo lice. Maskiran čovek u sumraku, putnik sa lažnim pasošem. Lice pod maskom je divno. Njegov rang je mnogo više nego što u pasošu piše, ali šta to mari? Ljudi ne vole tu neizvesnost, ni tu zakukuljenost i zato ga zovu sumnjivim i dvoličnim. A sumnja kad se jednom rodi ne poznaje granice. Sve i kad bi umetnik mogao nekako da objavi svetu svoju pravu ličnost i svoje poznavanje, ko bi mu verovao da je to njegova posljednja reč? I kad bi pokazao svoj pravi pasoš, ko bi verovao da nema u džepu sakriven neki treći? I kad bi skinuo masku u želji da se iskreno nasmeje i pravo pogleda, bilo bi još uvek ljudi koji bi ga molili da bude potpuno iskren i poverljiv i da zbaci i tu posljednju masku koja toliko liči na ljudsko lice. To je bio Andrić. A ovaj sat pre toga, da li ste to bili vi? Pa, morala sam to biti i ja. Pa onda, to je bila Mira Stupica. Laku noć.
like a song, out of tune and out of time. All I needed was a rhyme for you.